Ne znam kako sam se ja desila Srbiji. Iznenađenje. Jedina vest koju ja pamtim sa naslovnih strana je bilo da je Ana Brnabić gej. Očekivanja. Jedan deo mene se nadao da kada neko ko pripada jednoj manjinskoj grupi dođe do određene privilegije, da će tu moć iskoristiti da pomogne drugima. Razočaranje. Pravni sistem države koju vi vodite vas ne prepozna. Razumem. Srbija. Država bez gej prava sa otvoreno gej predsednicom vlade. Idem. Večeras u 20 sati. Dokumentarni film Adama Santovca. Ana je tu. E, upravo ste videli najavu za novi dokumentarni film Adama Santovca, Ana je tu. Film će biti emitovan večeras u 20 sati na N1. Upoznaćete prvu ženu u istoriji na čelu vlade Srbije, prvu gej premijerku na ovim prostorima u drugačijem svetlu. Zašto nije iskoristila svoj položaj i svoju moć koju trenutno ima da unapredi položaj LGBT populacije u Srbiji? O svom novom filmu za Novi dan govori autor filma, naš kolega, novinar, urednik, N1, Adam Santovac. Zdravo, dobrodošao u Novi jutro. Dan. I dobrodošao, vratio se da ti poželim ovom prilikom povratak na N1. Dugo smo te čekali. Da. A dugo čekamo sad vrlo nestrpljivo večerašnji film o zapravo kako stoji u tvojoj najavi prvoj premijerki pripadnici LGBT zajednice u zemlji u kojoj ta zajednica nema nikakva prava. Ali Adame, šta je po tvom utisku ono najneobičnije što ćemo večeras vidjeti? Moj utisak je da je to argumentovana razmena mišljenja ili dijalog i već u tom smislu mislim da je ovaj film na neki način unikatan zato što, složit ćeš se, nemamo mnogo toga u našem medijskom prostoru danas. Dakle, ljudi koji argumentima, nekom širom slikom komentarišu, nužno se možda ne slažu, imaju, pa ja ne bih rekao ni dve strane, više strana koje govore o jednoj istoj stvari, ali to ne govore na jedan ostrašćen, maliciozan način. Dakle, niko se ne stavlja, kako da kažemo, na neki stup srama i ne stavlja se u neki negativan kontekst. Za mene je to bio izazov da tako nešto, dakle, napravim, a vidjet ćemo kako će to naše društvo prihvatiti, jer nisam tu ni ja sam siguran koliko smo mi i kao gledaoci, kao konzumenti medijskog sadržaja zapravo spremni da čujemo dve strane, pa ćemo vidjeti. A da ne viču jedna na drugu. Da. Tako je. A što je zanimljivo da je u filmu Ana je tu, Ana tu. Dakle, ona je pristala da ti da intervju. On se događa u Njujorku, ste razgovarali, ali kako je došlo do toga? Da, dakle, ja sam bio 2 godine odsutan na postdiplomskim studijama na Njujorku univerzitetu i baš u gradu Njujork. I, dakle, ovo je moj diplomski film. Ja sam, kao i sve ostale sagovornike, kontaktirao Anu Brnabić, dakle, na njen službeni e-mail i zamolio je da učestvuje, dakle, da bude deo ovog projekta, jer sam smatrao da je važno, pogotovo što je tema osetljiva, da čujemo sve strane, pa i njen pogled na to. I to je sjajna stvar što se to zapravo dogodilo. Dakle, intervju je sniman u zgradi misije Ujedinjenih nacija Srbije u Njujorku u septembru 2021. godine. Taj film je, dakle, pravljen kao moj završni rad i on sada prosto nastavlja život kao i svaka, da kažem, stvar koja se proizvede u okviru univerzitetske sfere. Dakle, javnost ima pravo da ima uvid u to, dakle, na osnovu čega sam ja na kraju krajeva dobio tu diplomu. I ne samo što ima pravo, dakle, i univerzitet sam nas pospešuje da se, dakle, taj film dalje distribuira. Tako da... On je čak i najavljen, čini mi se, na... On je najavljen, da. Univerzitet ga najavio. Ja sam se i sinoć čuo sa svojom profesorkom i oni se, dakle, raduju, podržavaju i žele. I naravno i njih zanima kakav će biti prijem, kakva će biti reakcija. Dakle, oni apsolutno garantuju i stoji iz tog filma da on zadovoljava sve profesionalne standarde. A sad ćemo da vidimo koji su to standardi. Da. Znači, da bi jedan razgovor bio dobar, kakav je bio duh razgovora? U kom duhu ste razgovarali? Mi smo razgovarali, dakle, evo, kao ti i ja. Ja zaista mislim da je isto takođe i sa samom predsjednicom vlade vrlo, i ona odgovarala direktno, vrlo argumentovano. Dakle, nije bilo nikakvih, da tako kažemo, zamena teza, skretanja sa teme i tako dalje. Ja verujem
da je tome doprinulo i to što smo mi bili, da tako kažem, izmešteni iz ovog srpskog konteksta i što to, dakle, ja jesam radio sam u nekoj svojoj produkciji, dakle, nije bilo u tom smislu etiketiranje od strane sagovornika kao gde ja pripadam, kome ja pripadam, koji, da kažem, redakcije, ja tada formalno nisam bio deo redakcije N1, mada je meni drago što je redakcija N1 i uopšte ova medijska kuća, dakle, želi da prikaže ovaj film, čime takođe pokazuje da je otvorena i za, da kažem, drugačije mišljenje i da može da bude oaza jednog dijaloga. Ja sam svestan da to možda jeste, tako kažemo, izuzetak, dakle, da to što ćemo mi večeras vidjeti nije pravilo i da taj dijalog jeste zbog ovog konteksta o kome smo pričali možda na neki način, dakle, ne mogu da kažem veštački, ali hoću da kažem da svi ti ljudi, sagovornici, nisu sedeli zajedno. Dakle, već je to bilo nekako moje umeće da njima postavim ista pitanja, da ih odaberem u tom smislu da imaju kredibilitet i da imaju sposobnost da vide širu sliku i da nisu ostrašćeni i da onda to kao jedan paket zaista deluje pristojno, po mom mišljenju. Dakle, sad ćemo da vidimo i ko su drugi sagovornici, ali me ovo zanima. Dakle, da li postoji, da li si ulazio upravo u to? Gde je ona privilegovana? Zašto neke stvari ona može, a zajednica ne može, nema prava, nema zakona? Toga. Da, ulazio sam u tom smislu zato što to jeste nešto što kruži zajednicom i mislio sam da je isto važno da se na to stavi tačka. Ja sam to uradio na način tako što je sagovornik u filmu jedan dečko, dakle, koji je učestvovao na jednoj od LGBT parada kada je imao transparent premijerku kako je živjeti sa svim povlasticama. Dakle, i on i predsjednica vlade se prisjećaju tog događaja s obzirom da je na toj paradi ona njemu prišla i oni su imali raspravu, tako da će i ljudi u filmu, dakle, moći zapravo da vide njih dvoje i njihove priče su se potpuno poklapale i da vide, dakle, tu razmenu mišljenja upravo na tu temu. Čekaj, ti si napravio, ti si zapravo podsjetio njih dvoje i napravio si, rekonstruisao si na neki način razgovor. Tako je, tako. I mislim da je to najviše fair. Dakle, oni su o tome, da tako kažem, argumentovano raspravljali. Mi ćemo čuti njih bez ikakvog upliva drugih ljudi, a onda gledalac može da oceni da li je njena argumentacija u pravu ili njegova, ili možda ima i od jednog i drugog istine, pa da se nađemo negde na sredini. Da, to je zanimljivo. Volela bih sad da prepričaš, ali neću. Moramo da gledamo večeras u 8 sati na N1. Da li postoji pitanje na koje ti nije odgovorio? Odnosno, da li si, jesi li ulazio na onaj degutantan način u njen privatni život? Ne, naravno. Mislim, nikada u mom radu toga nije bilo. Ja se ne bavim tabloidnim novinarstvom, niti me interesuju, dakle, neke pikanterije iz njenog privatnog života. Dakle, kao što kada predsjednica vlade i na drugim televizijama govori o svom privatnom životu, koliko, pretpostavljam, ona želi i smatra da ima mere, tako verujem da je i za ovaj film ona u istom tom kontekstu govorila. Mene su više zanimale neke pravne stvari, kako ona gleda na to što pravno nisu regulisani ti odnosi ljudi između, dakle, koji pripadaju LGBT zajednici i ona je tu također dogovorila. To je, mislim, možda, da kažem, delić našeg razgovora, ali nije bilo, da kažem, pitanje na koje ona nije želela da odgovori. Možda je samo bilo pitanje koje ja nisam postavio i tu sva kritika, dakle, dolazi meni. Ako neko smatra da je nešto trebalo da se pita što nije bilo pitano. To ćeš saznati večeras na Twitteru. Da. U svakom slučaju. E sad, ovde, ko ti je još sagovornik? Kažeš da si rekonstruisao taj jedan davni razgovor. Ali ko još govori? Dakle, ima još ljudi koji pripadaju, da tako kažem, LGBT zajednici. Ono što je zanimljivo je da i taj dečko i druge dve devojke koje pripadaju nisu prosto želeli da otkrivaju svoj identitet, što je opet dokument jednog vremena. Dakle, da opet se ljudi ne osjećaju toliko bezbedno da izađu javno i da govore o toj temi. Tako da, ali meni opet s tim baš to mi baš i govori da je to prava tema kojom treba da se bavimo. Svi ostali sagovornici, da sada ne nabrajem imena, dakle, jedini uslov je bio to da govorimo nekako smireno i koliko god da se ova tema kod mene je bila tu negde prisutna godinama, ja sam smatrao da se ove distance, Ana Brnabić je skoro 6 godina, a možda i 6 već punih u politici, dakle, da je dovoljno vremena prošlo da možemo prosto da vidimo da li je ta kritika da ona ništa nije uradila stoji ili je ipak nešto uradila i šta može da se uradi još?
Ali ovdje u ovom tizeru vidimo kada ona kaže razumem kad joj ti kažeš da zajednica nema prava. Ali to je opet samo da bismo gledali. Moramo da čujemo naravno šta je to šta ona razume. Druga stvar je naslov filma. Ana je tu za slučaj da je neko zaboravio. To je jako slikovit naslov. Da. Dakle, reč je o jednom događaju koji se dogodio u Skupštini Srbije na početku političke karijere Ane Brnabić, kada je jedan od poslanika Srpske napredne stranke, Aleksandar Martinović, pokušao da omalovaži homoseksualce, kada je tadašnja predsjednica Skupštine, Maja Gojković, njemu isključila mikrofon uz obrazloženje Ana je tu. Mi možemo to da gledamo opet sa dve strane. Možemo da gledamo sa one neke možda maliciozne strane i da kažemo pa to je sad sve fake. Dakle, inače bi bilo homofobnog govora, ali pošto je Ana tu, njega nema. I mi možemo da se zapitamo da li je kod nas homofobija samo na nekoj pauzi, ali sa druge strane mi možemo da kažemo da je to upravo doprinos Ane Brnabić, jer pošto je ona ušla u politiku i nije krila svoju seksualnu orijentaciju, doprinala na taj, makar i na ovaj način, da prosto, ako ništa drugo na tom političkom nivou, ljudi prosto shvate da nije u redu da se bilo koja manjina, pa i ta manjina stavlja u negativan kontekst i da se ona ismeva. Dobro, znači dva gledišta, a sad se vraćam na to. Raditi ovako delikatnu, na primjer, temu. Ovdje se to radi onako direktno šakom u lice, otprilike. Tako nam izgledaju dijalozi. Šta je ono čemu su tebe učili na univerzitetu u Njujorku? Kako se pristupa ovim temama? Da, to je upravo ključno. Možda i sigurno da su mene te studije na neki način oblikovali. One su urezane i u ovaj film. Dakle, tamo su dolazili ljudi, gosti i zaista najviših mogućih nivoa medijske industrije. Govorimo o Netflixu, HBO i drugim medijskim kućama američkim. I kada je taj film bio dakle, u povoju, pošto su oni pratili izradu tog filma, oni su govorili najlakše što može neko da uradi je da uzme i da to ispljuje, da se tako najbanalnije izrazim, predsjednicu vlade Anu Brnabić, da kaže, ma ne, ona ništa nije uradila, to je užas i tako. Dakle, to je ono što je najlakše. Dakle, nađete neke ljude i to ide capa, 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 svi se tu ispljuju to. Umeće je novinarsko da se ti izmestiš iz toga, naravno da ja imam svoj subjektivni stav. Time što sam odabrao ovu temu, ja već na neki način ja sam subjektivan. I da tu stavimo tačku, to objektivno novinarstvo, ne. To, mislim, i oni sami kažu ne postoji. Ali da ti budeš balansiran i da budeš nepristrasan i nezavisan u svom radu, da ti se niko ne meša kako će to ispasti, to postoji. Ja mislim da je to ovim filmom postignuto i to je negdje bio uslov da prosto čujemo sve strane i da pokušamo da nekako nateramo ljude kada gledaju da čuju drugu stranu. To je moja najveća bojazan, opet ponavljam, koliko smo mi spremni i koliko će biti ma šta ona uopšte ima da govori o tome ili ne znam. A da li će biti, da li očekuješ, znaš kako vlast je prilično osjetljiva i pogotovo na naše dokumentarce, znaš i sam, osjetio si to na svojoj koži. Da li očekuješ šta ako odgovore? Da li očekuješ možda neki napad? Pa meni bi bilo kontradiktorno da bude bilo kakve negativne reakcije, zato što opet kažem, se nadam da je vlast ovim potezom, tako što je podržala Anu Brnabić, pokazala da želi na tu temu, dakle, da na neki način da je unapredi, ako ništa drugo, barem u tom formalnom političkom govoru. Dakle, da nije dozvoljeno da to na neki način se kritikuje ili da se ismeva. Ono što se događa na društvenim mrežama jeste ružno i mi to ne možemo da sprečimo. Dakle, ima ljudi već koji govore negativne komentare, ali takvih ljudi će uvek biti i da se mi sada zbog njih prilagođavamo i da kažemo ne, nije vreme za ovu temu, to mislim da nije u redu. Ja mislim da je uvek i nikad nije vreme za ovu temu. Uvek je vreme zato što su u pitanju ljudska prava. Nikad nije vreme zato što je uvek neka izborna kampanja i zato što smo mi konzervativno društvo. I onda možemo to tako da kažemo i šta. I nikada mislim da se ovom temom ne pozabavimo. Tako da vidjet ćemo. Mislim, šta god bude, bude. Bitno je da sam ja uveren da je ovo prava stvar. I da si profesionalno radio svoj posao. Tako da znate šta radite večeras u 8 sati i gledate film Adama Santovca. Ana je tu, hvala ti. Hvala te. Večeras.